U današnjoj emisiji gledat ćete. I mislim da se ne utrkuju ko će da napravi onako glamurozniju žurku nego gde će više poznati da dođu. Ako uzmete brod ili ako uzmete helikopter, nemojte očekivati da će to tajno proći. To je jednostavno žurka za elitu, da mogu da budu onako što bi rekli opušteni, razgaćeni. Vi treba da opstanete u tom svetu, u ludilu, u toliko para, a opet je onda, kažemo, relativno mlad. Samo mu jedna stvar fali, a muškost i odlučnost koju ima Antonio Banderas. Ne, nikada on ne može biti ne znam kakav zavodnik. Za razliku od njenog muža koji je samo sin nečiji, ona je ime. Definitivno, ako je pametna, ona će potpisati taj predbračni ugovor. Kroz par godina mislim da će ona njemu dati pedalo i da tu nema sreći. Baka kupila. Kupila je naravno sama sebi, ona taj auto zaradi za mesec dana. Popularni pevač Željko Joksimović i njegova supruga Jovana i ove godine proslavili su rođendan zajedno. Pogledajte gde je proslava održana i koje poznate ličnosti su prisustvovale ovom događaju. Jovana i Željko Joksimović tradicionalno su proslavili svoje rođendane zajedničkom žurkom. S obzirom da su oboje rođeni u aprilu, odlučili su da naprave nesvakidašnju gala proslavu na brodu i svojim gostima prirede veče za pamćenje daleko od očiju javnosti. Iako na brod nismo uspeli da se ukrcamo, donosimo vam delić atmosfere i pitamo se da li se poznati utrkuju, ko će spektakularniju žurku napraviti i tako pokazati ko ima dublji džep. Od kad postoji elita, elita se razlikuje od boranije, plebosa ili običnog sveta po tome što mogu da naprave nešto što običan i prosječan svet ne može. Oni su nadprosječni, zato su elita i to je potpuno normalno što je Željko napravio. Žurku na brodu, nema paparaca, ne može da se visi sa terase, ne može da se na foru uđe, znači zna se ko može da uđe na brod i to je jednostavno žurka za elitu, da mogu da budu onako što bi rekli opušteni, razgaćeni i da ne razmišljaju mnogo jer svi su tamo provereni. Pa to je sigurno da se skrene pažnje i pokaže i ljubav, sreća i zadovoljstvo. Naravno, ako uzmete brod ili ako uzmete helikopter, nemojte očekivati da će to tajno proći, posebno što su u pitanju jako poznati pevač i njegova supruga koje traje godinama, samim tim normalno da su wow, svi mediji, zaklala se zemlja raju, znate već kako ono ide, da se znalo već i unapred, 100%. Tako da mislim da su ljudi želeli da na taj način proslave spektakularno i naravno da znaju da će to, Boga mi, dobro da se zna. Ali generalno to je tako da kažemo danas sve je to poremećeno i opet kažem imaju pare neki ljudi, ti neki kvazi pevači, mislim jesu on generalno dobar pevač, ali generalno je to postalo danas utrkivanje, ko će više para da potroši, ko će da napravi rođendan, gde će dete mu se krsti i tako dalje. Tako da to po meni uopšte nema smisla i to je totalno neko pomodarstvo. Znači nisu to sad neke aristokratske porodice kao što imaju u Engleskoj ili u nekim drugim ozbiljnim državama, već je ovo neki, da kažemo, pod znacima navoda kao poznati. Svima je slatko što su oni rođeni u aprilu jedno i drugo i dete im je valjda prvo Kosta isto rođeno u aprilu. I kao oni već godinama pravite kao neke zajedničke žurke. Meni je to jako dosadno, na primjer. Ja ne bih voljela da moj partner bude nešto rođen kao u decembru, mi kao zajedno slavimo rođendan, pa bolje dve žurke nego jedna, zar ne? Videla sam, stari je ispratio da su oni na brodu i plovili su gde već, Jelena Rozga je pevala. Pa koliko znam, žurka je bila lepa, svi se lepo proveli. Koliko sam ja i mogla da vidim snimke koje su kačili. Ovo je bilo veselo, mislim da je to najbitnije, ali evo apelujem da na primjer sledeće godine prave dve odvojene žurke, jedna za Jovanu, jedna za Željka. Tamo su posebna pravila i ljudi imaju potpuno pravo na opuštanje privatnost bez paparaca, bez medija i svašta nešto. I ja ih podržavam u tome, na njihovo mesto bi ja isto to radio. Dok su se zabavljali, pa je to isto bila čitava borba kako da ih usnime vamo tamo, a definitivno ako neko spektakularno slavi svoj rođendan, naravno da očekuje i da javnost reaguje na to i što bi rekli naši stari da se čuje i pročuje, jer ukoliko ne želite javno, onda prosto vi i vaš partner, porodica i u kući bez ikakve pompe. Oni ni ne vole bilo koju pompu kad je njihov život privatan u pitanju.
Željko, kad bi mogao samo njegove koncerte da pratimo i premijere njegovog albuma, i kao to bi bilo super. Ali ne može. Tako da oni se sigurno ne utrkuju, ali moja, mislim, njihove kolege, pogotovo Željkove, pevači i pevačice, i te kako. I mislim da se ne utrkuju ko će da napravi onako glamurozniju žurku nego gde će više poznati da dođu. Jovana i Željko trenutno su jedan od najatraktivnijih parova na našoj estradi. Iako u medijima ne možete pronaći vest o bilo kakvom skandalu koji se vezuje za njihov brak, ipak po gradskim kuloarima kruže priče da je u pitanju zabluda, te da je njihov brak navodno fake. Pitali smo naše sagovornike ima li istine u tome. Joj, to što to te priče koje kruže o Željku, iskreno ja nisam čula. Kao što nisam čula ni da varaju jedno drugo. Što je vrlo čudno, jer se za svakog negde priča da ima ljubavnika, ljubavnicu. Znaš šta, sve to nekako meni je jako bilo konfuzno oko njihove veze, pa posle kasnije i oko tog raskida, pa i oko braka i oko svega. Ali ja definitivno mislim da se Željko i Jovana jako vole i da mislim da nije tako, znaš, jedno dete, blizanci, tamo, ovamo, svašta se dešava na našoj estradi, tako da, boga mi, oni se dobro drže i pa ja za neki njihov veći skandal od onog njihovog raskida dok su još u vezi bili, ni ne znam, tako da ja mislim da se oni vole i da čaršijske priče su bez veze. On je meni totalno dečko kao crtani film i kao što i sami znate, on je njegova supruga, da kažemo Jovana sada, on imao razne afere i poznam šta se tu dešavalo, ali opet, na neki način ona je poznata voditeljka, on je poznati pevač, imaju tu decu i verovatno žive, da kažem, imamo neki zajednički interes zbog te dece, verovatno žive zbog njih, a tu šta se dešava i svašta se tu dešava da ima vatra i dima. Pa ja mislim da ta priča Željka Joksimovića prati do 2018 godina, a ovaj manje više, pa malo negde se nešto tako pročuje. Međutim, zaista, kako da vam kažem, s obzirom da ima ćerku svoju iz prvog braka Minu, pa ovo mu je sad drugi brak, pa ima eto, koliko je to dece, ima sa Jovanom sina Kostu i dve ćerkice. Ne bih baš rekla, ali kad smo mi u pitanju, ne čudi me ništa. Uvek moraš biti ludan lik, tako da moram biti direktna. Ne, ja lično ne verujem. Ja u to ne verujem. Željko jako volim, cenim, poštujem i obožavam. Ubeđen sam da je on najkreativniji, najobrazovaniji i najgenijalniji muzičar u Srbiji koji zaslužuje najdublje poštovanje. Kao što je Novak Đoković u sportu, on je u muzici. Poštujem sve muzičare, ali Željko je van serijski, Željko je broj jedan. Ja u to ne verujem, ne verujem da je to paravan. I on i Jovana su elita, svako u svom poslu kojim se bavi. I normalno da će za svakog koje je dogurao do tih visina da pričaju razne priče. Tako da u to apsolutno ne verujem i ne opterećujem se time. U nekadašnjem domu sindikata ove nedelje održana je premijera filma Izvan granica realnosti, u kojem glavne uloge igraju Miloš Biković i Antonio Banderas. Ovaj srpski glumac svojim dolaskom privukao je najviše pažnje, sve dok se nije pojavila još jedna poznata faca koja je uspela da ga baci u senku. Pogledajte o kome se radi. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Glumca Miloša Bikovića u poslednje vreme retko viđamo u našoj prestonici, a kada se i pojavi, za to ima debeo razlog. Ovoga puta u pitanju je premijera filma u kome se Biković našao rame uz rame sa Antonijom Banderasom. Moramo priznati da retko koji glumac njegove generacije može da se pohvali ovakvim uspehom. S obzirom da se našao u filmskom ostvarenju sa najvećim holivudskim zavodnikom, pitali smo se da li Biković može da parira Banderasu kada su zavodničke moći u pitanju. Samo mu jedna stvar fali, a muškost i odlučnost koju ima Antonio Banderas. Bez obzira sada što je, boga mi, ihaha, u godinama Banderas, ono kad brecne onim očima, to bi ja rekla mužjak. I svaki njegov proizvod, da li je to onaj Dijavolo, parfem, šta god daje, on je mužjak. Eto, to fali malo Biku. On nema šanse da postane holivudski zavodnik poput Banderasa, on je to već postao. Znači, to je realnost. Miloš Biković će biti jedan interplanetarni megastar glumac, što već
jeste dobrim delom. Dečko je genijalan, ima neverovatnu sposobnost transformacije, rođen je za posao i to je rođen da žari i pali, on je tek počeo to da radi i mislim da će u životu stvarno napraviti blistavu karijeru otprilike u rangu Novaka Đokovića u svom zanatu kojim se bavi. Mislim da taj mali možda uspe nešto uradi, ali mislim da će to biti takođe onako neka epizodna uloga, bit će tu možda 2, 3 puta, 5 puta i mislim da on ne može tu ništa generalno da uradi. Mislim, ja bih voleo iskreno da bilo ne on, nego bilo koji Srbin da kažemo da osvoji Hollywood, ali to je jako teško. Ne, nikada on ne može biti ne znam kakav zavodnik. Ja ne znam što se potencira priča toliko oko Miloša Bikovića. Prvo, po meni i mojom mišljenju je nikakav frajer, a drugo, taj čovjek nema ništa, harizma nije prošla pored njega. Ja ne znam zbog čega njega forsiraju, još on kao nešto otišao da snima u Rusiju filmove i vratio se ovde i sad kao, on je ne znam koliko popularan, ima neki čudan stav i znaš kao neće da razgovara ni sa fanovima da se slika, ni sa novinarima da priča. Pazi, dečko je toliko nebitan kao ova moja cipela, ne znam kako, ne želim ni da ga komentariš. Nema potrebe, mandere se institucija, tako da dve veličine se nikada ne takmiče jedna sa drugom, već jedna drugu uzdižu, tako da to samo ljudi iz nekih onako nižih slojeva se zavide i takmiče, oni nemaju potrebu, oni svako je za sebe legenda. A znate kako, Antonio Banderas je opet neko ime, mislim, to je glupo, kao sad vi me da poredite kad sam ja trenirao na primjer košarku sa Michael Jordan, to je isto tako. Mislim, on dečko može tu da juri po Srbiji, tu neki region, to je taj, da kažemo, školjka vam se otvori jednom, aha, otvore se vrata i onda to kod nas, naravno sve je pompezno, to on je ovo, on je ono, mislim da on nema nikakve šanse kakav da vi njega poredite sad sa Antonijom Banderasom i s bilo kojim, da kažemo, nekim hollywoodskim svetskim glumcem, nekog našeg prosječnog čoveka, što je po meni totalno apsurdno. Pored brojnih kolega koje su došle da podrže mladog glumca, pravu pometnju svojim pojavljivanjem izazvao je naš najbolji teniser Novak Đoković, koji se pojavio ruku pod ruku sa suprugom Jelenom, ali i braćom Markom i Đorđem. Novak je kraći odmor iskoristio za dolazak u prestonicu, a već narednih dana ponovo ćemo ga videti na terenu. Pitali smo naše sagovornike da li je Novak zbog porodičnog života zapustio karijeru ili je ostvario sve svoje ciljeve pa nema toliko ambiciju da pobeđuje. Đoković je došao do samog vrha nečega što nije niko uspeo pre njega u sportu i došlo je definitivno do jednog zasićenja i jednog pametnog planiranja porodice. Znači u nekim godinama Đoković se vraća definitivno tamo gde je bio. Ovo su samo lagani koraci ka jednom tronu gde se opet vraća, on stiče kondiciju, malo je bio izbačen zbog te povrede. To nije samo fizički problem sa povredom, već to je jedan psihički problem gde čovjek razmišlja da li će se ikad više vratiti i gde sad on mora da povrati samopouzdanje, veru u sebe i pre svega fizičku snagu po kojoj on bio onako, jednostavno, toliko superioran da su ga se ljudi plašili, tresli se kad vide da igraju sa njim. Novak Đoković, kako god da igra, kakav god da je na terenu, koliko god da gubi, on je meni Novak Đoković. Imala sam prilike da ga upoznam i ja i dalje ne mogu da verujem da takva faca, svetska faca, može da bude toliko normalan čovek i toliko normalan dečko i toliko prizeman da ja... Šta god da uradi, da li će on zbog porodice da zapostavi tenis ili neće, da li igra loše ili igra dobro, on je definitivno broj jedan u svemu. Đoković je totalni, ne mogu da kažem teokrata, ali on je čovjek koji je u veri, u Bogu i tako dalje i mislim da je on svoju karijeru totalno uništio kada je s ovim Dalai Lamom, kako se zove, ne znam, hinduistima ili budistima, sad to nisam ni pratio, iskreno kažem, ja čitam novine, ali kada je ušao taj neki mod i počeo se moli, mislim da mu je namestio, to mi izgleda kao da mu je cijel, da mu je neko namestio to, da ga totalno unište. Naravno, ja kažem, ko može više, taj može i manje, ko može manje, taj ne može više, tako da mislim da je on, nažalost, završio svoju karijeru, jako je to bio, da kažemo, prvi reket sveta i mislim da se nikad neće vratiti. Podržavam tog dečka i mislim da je retko vaspitan i normalan i zaista me mnogo boli kada čujem da li je krst, nije krst, da li su bobice, nisu bobice, šta je ovo, šta nije ono. I moram da kažem, prekjuče smo se sreli, baš je bio na svojim terenima, Novak Đoković, izgleda odlično. Ali kako da ti kažem, ne možeš stalno biti, mi smo malo surovi tu ljudi generalno, otprilike, zar nisi prvog sveta svaki dan?
ali mogu da kažem da sad izgleda odlično, mislim fizički ono što se vidi. Čovjek koji nije pao, on nije mnogo toga prošao u životu. Prema tome, misli da on je anoreksičan, da njegova snaga nije u masi, u mišićima, već je njegova snaga mentalna. Vi treba da opstanete u tom svetu, u ludilu, u toliko para, a opet je onda, kažemo, relativno mlad. Mlad je postao jako, jako, da kažemo, bitan, da kažemo, igrač, pogotovo u tenisu, mislim, na svetskom nivou i ostvario neke stvari koje je malo retko koji je, da kažemo, tenisar osvojio. Sve u svemu, da je samo jednom bio prvak sveta, treba visok stepen poštovanja pokazati. Aleksandra Prijović privlači pažnju gde god da se pojavi. Tako je bilo nemoguće ne primetiti na jednom beogradskom koncertu. Pogledajte šta su naše kamere tamo zabeležile i u čijem je Aleksandra društvu bila. Pevačicu Aleksandru Prijović naš paparaco snimio je na koncertu Tonija Cetinskog. S obzirom da se prethodnih dana pisalo o nesuglasicama u njenoj vezi sa Filipom Živojinovićem, te priče je samo podgrijala činjenica što se Aleksandra na ovom događaju pojavila u društvu svog oca. Zašto je Filip ovoga puta izostao, nije nam poznato. Velika prošina podigla se i oko vesti da će Filip i Prija pre venčanja potpisati predbračni ugovor. Pitali smo se kome od njih dvoje ovaj papir potrebniji. Pa definitivno mislim da više igra Aleksandri da ga potpiše, s obzirom da ja koliko znam Filip trenutno ne radi nigde. Možda grešim, ali ja nisam upućena da bilo gde radi. Oni kao nešto stalno putuju u Ameriku zbog kao nekih njegovih poslova, mislim to su takve gluposti. Idu da troše Aleksandrine pare, o tome se radi. Tako da više njoj odgovara da potpiše taj ugovor, s obzirom da on živi u njenom stanu, vozi njen automobil, ona finansira i ručkove i večere. Definitivno, ako je pametna, onda će potpisati taj predbračni ugovor. Pošto ja iskreno ti kažem, ja ne verujem da će njihova ljubav opstati. Sad čuo sam, ne znam, nisam bio tu dok sam bio na stranstvu, su otvorili neki restoran na Dedinju, koliko je to istina, ne znam, ali opet Filip ima tu poleđinu, da kažem, ima Brenu, ima oca, tako da ima dosta para, ali šta se tu dešava, ko zna šta će biti, ali odmah prvi indikator, znači ako njih dvoje sad potpisuju, da kažemo po znacima navoda, ljubav cveta i tako dalje, ona kao njega voli, on ju voli, tu ja mislim da sreće nema, da će njihov brak da traje jedno dve, tri godine plafon. A Filip, to ne treba mi da zaboravimo, on je, ako je moj sin, on je sigurno naslednik po prvoj liniji moje imovine, a moja imovina u slučaju Brene i Bobe, ako je Boga mi pozamašna na balkanskom prostoru, onda svakako da i roditelji imaju, ne možete tako. Svako onda bračna zajednica je na stranu ono advokatski što je stečeno, što nije stečeno, ali je ogromno, ogromno bogatstvo Živojinović. Pazite, ona je ovako dobro izgleda, dobro peva i ona je neki način se spojila u početku na njega, odnosno kao to je Brenin sin, Boba Živinović i tako dalje, ali u kasnije nekoj priči, pazite, ona je jako ambiciozna, jako dobro peva, jako ne slušam ja tu muziku, ali kroz par godina mislim da će ona njemu dati pedalo i da tu nema sreće i naravno, opet on je rođen kao poznat, razumete, on ništa ne mora da radi, opet on je, da kažemo, sin od lepe Brene i to je gotova priča, ali pitanje je te njegove ambicije, da li će on moći kasnije u nekoj priči kako ona bude napredovala nju da isplati, misli da će to biti, ali malo teže. Tako da od tog braka nema ništa. Ona je rudnik, čega god hoće, znači može da napravi para koliko hoće. Za razliku od njenog muža koji je samo sin nečiji, ona je ime. Tako da, mislim da to njoj ide u prilog i da ona jednostavno na sreću drugih uopšte nije svesna koliko može i koji je njen krajnji domet i koji je njen potencijal. Pa ovo je što bi rekli kom si kom sa, stvarno, ali ovo je lepo rečeno, Aleksandra dosta radi. I ne trebamo ulaziti šta je neko ranije bio dok nije uspeo, ajde da udarimo sad u suštinu. Suština je sada da je ona dosta tražena pevačica i sigurno nije na ovoj, što kažu, suvoj kori hleba. A mislim da i zbog nje i zbog njega, baš zbog tih predrasuda, znate, jer uvek vam neko osporava uspeh da je stajao neko iza toga, da li svekrva, svekar i tako dalje. Pa, mislim, ne bi bilo loše. Što da ne, koliko imam saznanja, Filip Živojinović živi u stanu, u njenom stanu. Tako da, nije ona baš beskućnik i neko ko nema ništa za taj predbračni ugovor. Što da ne? Ako veruju jedno drugom, šta znači taj papir? Koliko je Filip doneo Prijovićki,
toliko je Prijovićka donela Filipu, jer naš Prijovićka je bila pevačica koja je bila sa Ljubom Peručicom i koja je pevala po svadbama, čim je postala Brenina Znajka, ona je tema broj 1, ona je ne znam koliko uspešna, ona ne znam koliko zarađuje, sve to stoji, ima ona hitove, ali ih je imala i pre nego što je bila sa Filipom, pa nije bila tolika pompa oko nje. I mogu ti reći, ona je sve to dobro iskoristila i svako je čast na tome, ja joj skidam kapu. Opstaće možda neki 5, 6, 7 godina, a onda će Prijovićka da se zasiti cijele priče Brenine Snajke, Filipa i tako dalje, pa će naći nekog onako uspešnijeg i moćnijeg. Kume, kume zari ti, a bio si svedok naše ljubavi. O njihovoj svadbi bruji cela Srbija, a pripreme su uveliko u toku. Aleksandra i Filip sudbonosno da izgovorit će 21. juna, a na iznenađenje mnogih pevačici će na venčanju kumovati njen kolega Aco Pejović. Pitali smo naše sagovornike šta misle o Aleksandrinom izboru kuma. Aco Pejović je poznat kao jedan izuzetno divan i kvalitetan čovjek. Aco Pejović je oženjen čovjek. I Aca Pejović je jedna stabilna ličnost. Za kuma uzimaš nekog sa kim se ne viđaš svaki dan. I te drugarice, pazi, danas smo kume, sutra se svađamo i ovo ono, nekada su se kumovi birali po nekom drugačijem principu. Na kraju krajeva, ja sam sad prvi put čuo da je ona izabrala Acu i Pejović je oduševljen sam. Stvarno je to upravo ono u prilog onoga što ja kažem da ona genijalna devojka. I takvi ljudi se biraju za kume, časni, čestiti, porodični, stabilni i neko ko će uvek sa svojom porodicom biti njena neka zaleđina. Pa verovatno je po sredi, ona sigurno kada je ušla u sve te vode i ta ljubav sigurno sa Filipom i sad znate kako, ko se tu našao, onda zaboravljate sve. Verovatno je zaboravila i te, što vi kažete, drugare, ne znam, iz mladosti i tako dalje, ili pak neko ko je možda i njoj i Filipu bio taličan, s obzirom da su bežaninske kose, moguće da je neko druženje i neko češće viđanje urodilo tom odlukom. Pa, apsolutno da. Pazite ovako, ja kažem za kuma se uzima ili neki dečko, devojka, nije bitno, neki prijatelj kojem je od rođenja ili sa kojim ste prošli, da kažemo, neke situacije. Pa zamislite vi šta je apsurdno, uzima Acu Pejovića za kuma, čoveka koga je možda videla 10-15 puta, ali to je opet, kažem, pomodarstvo i to venčavanje, pogotovo u crkvi ti pevači, šta ti je, sad se zaklinješ nekom na vernu ljubav, znaš kad izađeš napolje da će biti čao zdravo. Tako da sve je to poremećeno i mislim da je to po meni totalni čist interes. Mislim, pazite, i ona je isto poznata, poznata je takođe i Aca Pejović, ali mislim da, ne znam, i to totalno glupo, mislim za neku drugaricu s kojom je odrasla, s kojom je bar išla u srednju školu ili ne znam da li ona studirala nešto, nije ni bitno, ali neku drugaricu bar koju zna par godina. Meni je to strašno. Ona za kuma odabere Acu Pejovića. Ja kada sam to čula, moje prvo pitanje je bilo, zar ona nema drugarice? Mislim, meni je to, ne znam, iskreno ti kažem, meni cijela ta svadba deluje nekako cirkus i mislim da će to tako i da bude. Znam da će neki bik da se okreće, koliko sam čula. Tako da meni je to kao Aco Pejović kum i to, mislim, okej, da bude Filipu kum, ali... Znaš, ono kao Aleksandra, pa znaš, možda i nema drugarice, možda sad ja grešim. Možda i treba Aca Pejović da je ovdje kuma, zato što ona u stvari nema drugarice, jer je ona sad Aleksandra Prijović, a njene drugarice su iz Bele crkve, odakle već ona. I nekako nisu možda na nivou nekom da budu njene kume. Mislim, postoji mogućnost. Atraktivna pevačica Sandra Afrika navikla je publiku na svoja provokativna izdanja, pa smo tako bili u čudu kada se na snimanju jedne emisije pojavila zakopčana do grla. Ako nam ne verujete, pogledajte o čemu se radi. Pevačicu Sandru Afriku, vlasnicu najboljeg uze na estradi, ulovili smo pred snimanje jedne emisije. Ona se u luksuznom automobilu dovezla ispred studija. I baš kada smo željno iščekivali njen izlazak iz kola, ona nas je potpuno iznenadila. Atraktivnu pevačicu navikli smo da vidimo u provokativnim izdanjima, pa je njena odevna kombinacija razočarala sve pripadnike muškog pola. Pitali smo se zašto je Sandra Afrika zakopčana do grla. Pa dobro, ona je vjerojatno krenula takva na snimanje emisije, ali se negde u backstage-u presvukla. Mislim, već ona sigurno izađe u farmerkama i majici, da se razumemo.
A i ne mislim to kao ona sad više zarađuje, pa se sad kao nema potrebe, ja sad više se skidam, ja sam sad zakopčala. Ja nikad nisam videla zakopčanu Sandru Afriku, ali ne znam šta ti kažem, meni sviđa kad se ona skine. Tako da, evo ja ovog puta apelujem na nju da se ne oblači. Ona se skida definitivno, ali se skida tamo gde radi i gde peva. Jer pazi, to je sad onako stereo varijanta, malo glas, malo zadnjica i malo svi ti atributi preduvani silikonima. To ljudi vole, idu, provode se, to je trend 21. veka prema tome. Ono nema potrebe da se ogoljava za široke narodne mase, već za usko specijalizovanu publiku koja da 50 evra da bi ušla u diskoteku gde ona gostuje u Schneveredingu i u ostalim gradovima zapadne Evrope, tako da devojka radi jako pametne stvari i ne treba da se arči i eksploatiše u posebno u takvim popodnevnim emisijima. I kada dođe do nekog stadijuma, odnosno kada obezvede, da kažemo, prevashodno tu neku finansijsku potporu, onda one su kao fine kulture. Me sad ne bi čudilo za jedno, dve, tri godine da Sandra Afrika poče da piše neke knjige, možda prozu i tako dalje. Možda bude i Sandra Afrika u čitankama našim i tako dalje. Tako da me to ništa ne bi čudilo. Znači sve te, da kažemo, po znacima navoda neke pevačice, znate kako se ona pojavljivala, maltene skroz gola, mala, nikakva, ali opet je uspjela. Ja kažem, poštujem svaka čast i sada ona, naravno, to je monaški život, haljinica, sve džemperčići, nema zezanja i sada ona totalno menja svoju ploču. Sandra Afrika, to što je sada odlučila da se obuče, sigurna sam da nije prehlađena, nego verovatno je došla i do lepog novca, nastupa, bila je poznata po toj svojoj zadnjici, pa bio je tu i Mile Kitić, pa bilo je Držne Edaj, pa jedan partner, drugi, šta je sve bilo po novinama, ali sve u svemu ona je dosta tražena i dosta radi i verovatno ko veli došlo je vreme i da se ja obučem ili zarez je našla dobro svoju sigurnu ljubavnu luku i uopšte nema više potrebe da sem ne nastupim, pretpostavljam, bude malo oskudnije obučena. Tebi ne treba ljubav, tebi treba samo lova, kola i sta. Ja sam hteo da te čuvam, da ti sve svoje snove dam. Nismo mogli da ne primetimo i da se Sandra dovezla u novom skupocenom automobilu. Pa je usledilo pitanje da li ovaj, baš kao i prethodni, kupila baka. Pa čak, ili vi mene zasmejavate? Baka kupila. Pa dobro, mislim, ona je, ako misli da je baka kupila, verovatno zna ko je kupio, ali očigledno, pa svi, posebno ljudi koji znaju, prate koje su to cifre u pitanju, tu je, po meni bolje uvek ćutati nego objašnjavati da je meni sad Pontiac Firebee kupio dek. Onda bi bilo poštenije da ćutim nego da objašnjavam. Tako da ona, očigledno, eto, imala je potrebu da kaže da je baka kupila. Baka verovatno je bila guverner Švajcarske banke, pretpostavljam. Kao i prošli, kupila je baka. To je moj konačan odgovor. Naravno da je kupila sama sebi, devojka uspešno zarađuje, hendluje te poreze i ozdale stvari, tako da danas se svi koji imaju para pričaju da nemaju. Ona je samo u tom trendu i kupila naravno sama sebi, ona taj auto zaradi za mesec dana, mislim, možda i manje ju treba kada je krenu te diskoteke preko, ljudi je vole, zna da napravi atmosferu, zna da zapali masu. Ona je zabavljačica, ona nije pevačica koja ima visoke glasovne sposobnosti, ali je definitivno neko ko zna da zapali masu i ljudi idu tamo da se izduvaju. Šta da vam kažem, pa Sandra Afrika kaže baka je kupila kola, a ovaj drugi je sad kupila bakina sestra ostrica, ja mislim da je to, da imaju toliko para da ne znaju šta da rade. Pošto ona menja automobile na svakih nedelju dana, ja više ne mogu da pohvatam u kom automobilu je ona uslikana, ali ja Sandri verujem da ništa od toga nije ona isfinansirala, niti, ne daj Bože, neki njen sponsor, to su verovatno baka i deka i dok baka i deka budu živi, oni će financirati te automobile. Kad ne budu više živi, onda će verovatno Sandra Afrika da vozi jedan automobil godinu dana dok ju neki dečko ili ko već baka i deka od nekog dečka ne kupe nov automobil. Tako da definitivno to mislim. Šta će ti pevačica? Šta će mi ni pare i problemi? Šta će ti pevačica? Kada svako ko će da te ženi? Pred sam početak emisije Sandra se srela i srdečno pozdravila sa Janom. A mi nismo mogli da ne primetimo koliko su ove dve pevačice u poslednje vreme bliske. Toliko da su nedavno čak i zajedno boravile na Ibici. Pa se pitamo šta povezuje ove dve dame. Bože, ja nisam znala da se one druže.
Pa ne, mislim, ne znam kakav spoj imaju Jana i Sandra Afrika. Jana, Sandra Afrika. Ja obožavam Janu, ali ne vidim... Pa ne znam, stvarno nisam znala da se druže. Ne znam šta bih ti rekla na to. Ne idu mi nekako jedno s drugo, ali okej, okay, dobro. Jana je, osim što je pevačica, jedna izuzetno moćna poslovna žena koja ima svoju produkciju. Ne znam kako se zove, mislim i da znam, ne bih rekao. Tako da ona tim pevačicama dođe kao trener neki. Drugo, ona može da im pomogne, da im nađe tezgu posao, da ih uputi. Mnogo je, mislim, poslovna i pametna žena. I drugo, prijateljstvo sa njom je privilegija. To sam ubeđen 100%, jer znam neke devojke kojima je ona pomogla da naprave karijeru. I Sandra Afrika je takođe pametna devojka koja se druži sa pametnim ženama. Zašto je ona jednog dana ne bi napravila neku svoju produkciju? Tu se kuva neki biznis između njih dve. Jana je zaista žena koja je meni mnogo draga, veliki radnik, veliki borac i sad kada vi uđete u neke vode svakako da je vama drago da uzimate svaki mogući savet i nešto od mnogo jačeg od vas, a Jana bez obzira na da li se ugojila 5 kila, 6 kila, ne znam koliko, ona žena, ja kažem, radi i ponedeljak prepodne, Jana. Pa sigurno otudi to naprasno prijateljstvo. Pritom Jana je mnogo dobro stojeća, mnogo dobro radi. Tu vidim neku kopču. I to je klasičan interes, kao njih dve se druže, kao njih dve su poznate. To će u medijama da izađe, aha, bili smo na Ibici, ne znam, u White klubu. Tako da je to generalno jako, jako smešno i to je taj film. Ali ja opet kažem, to je sve kratkotrajno i ovi će trajati. Možda još godinu, dve dana i treba da iskoriste taj, kažemo, tu popularnost, taj novac na najbolji mogući način. I to je s jedne strane dobro, treba da putuju malo da se edukuju, ali mislim da je to sve kratko dah. U pitanju je, pa nije interes, posao u pitanju, to je potpuno legitimno i u redu. I mladi ljudi obično vole da se druže sa uspešnijim i starijima od sebe, zašto imaju šta da nauče, ne od nekih koji žive u oblacima i maštaju o nekim bajkama poslovnim koje se ne mogu osvariti.